U dvorištu Narodne biblioteke Jovan Popović, pisac Dragan Vasić iz Novog Kneževca predstavio je svoje dve nove knjige, zbirku priča Ne, kao i roman Kratak spoj. U pričama autora svi čitaoci lako mogu da pronađu riznicu citata književnih dela, savremene poezije, kantautorskih ostvarenja, ali i narodnih izreka i posla. Ima 7 priča koje su hronološki poređene, mada to nije naglašeno, nego treba se otkrije, mogu da se čitaju priče svaka posebno, i međutim efekat se dobije jer je poslednja priča nekako jako slična prvoj, samo ima drugačiji kraj, i taj kraj je možda i najveća vrednost cele zbirke, jer se s početka dođe na kraj u krug i onda ostale priče su tematski tako šarenolike, ima i jedna naučna fantastična, i sve u zavisnosti od toga šta je zaslužio taj o kome se priča u priči. Prema istraživanjima, jer bila je jedna promocija već u Mokrinu, ta knjiga se bolje kotira nego ova druga. Sa druge strane, svet romana Ne, koji govori o avanturi sa predrasudama, je iskustveno blizak svakome od nas, što po aluzijama na duh vremena u kom živimo i pojave u njemu, što po paralelama sa savremenim filmskim ostvarenjima, muzikom, poezijom, sportom i institucijama koje obeležavaju našu epohu. Navodi se između ostalog u recenziji Jelene Miloše. A druga knjiga je meni draža zato što je nastala u jednom dahu, zato što je reč o romanu koji je, ja ga predstavljam kao ozbiljnu, neozbiljnu knjigu, jer je neozbiljna po pisanju, a ozbiljna po porukama. Pa sad, ko pronađe poruke, onda mu se svidi, a ko ne pronađe, vidi onaj paravan, neku erotiku i nešto šta sam prikrivao, pa onda mu se ne svidi. Tako da, jako sve knjige su, zbirke su nastajale, priče su iz zbirke nastajale više od godinu dana, tih 7, a roman je za jedan mesec šetnji po Kikindi noćnih prikupljena građa, i za jedan mesec je napisan, i za 1-2 meseca je dorađivan, i onda je odležao godinu dana. Tako da trudio sam se da ne pišem tako pa da objavljujem sam od sebe, nego su to čitali ljudi koje smatram kompetentnim, i to jedno 5, 6, 7 njih su čitali rukopise i kazali mi svoje mišljenje, pa sam ja ispravljao, prepravljao, dopisivao i tako. Dragan Vasić rođen je 1963. godine u Novom Kneževcu. Trenutno živi u Kikindi i radi kao nastavnik fizike u školama u Mokrinu i Padu.